Pozdrav svima. Hvala vam što pratite ovaj kanal raznovrsnog sadržaja, da kažemo. Mislim, ne radim ja to zbog pratioca ili bilo čega, nego jednostavno zbog nekih stvari što volim i što smatram da treba da podelim sa drugim ljudima. Evo me ponovo u mom Passatu kojeg sam snimao pre par meseci, iznao svoje iskustva nakon nepunih 6 godina što je kod mene. Međutim, od tada se sa autom svašta desilo, promenilo. To nije promenilo, nego koliko sam ga hvalio da nije bilo nekih kvarova, možda u tom periodu, u zadnjih 6 meseci se svašta na tu temu promenilo. Stigle su ga neke bubice i neki kvarovi koji nisu bili proteklih godina, jer svaki auto, pogotovo polovan star auto, ovo je trenutno ušao 19. godinu. Dođe neki trenutak kada se skupi, treba crkne ovo, crkne ono. Naime, u zadnjih 6 meseci sam prvo imao situaciju da pre toga sam pre nekih 17.000 km sam prošle diskove prednje zamenio, da bismo na redovnom servisu ustanovili da auto jako trese pri kočenju na većim brzinama. Ja nisam to primetio s obzirom da vozim pod 80 do 100 na sat, međutim moj mehaničar kad pregleda auto, imamo dogovor da istestira sve, da vidimo da li funkcioniše svaki sklop na automobilu. Ja neću da razmišljam kad krenem negde. Kaže on preko 150-160 jako trese, a na 200 katastrofa. Kaže, mislim, ja ga i ne vozim 200, ali drago mi je da znam da i dalje može da ide 200. I gde smo ustanovili da su, pitao mene, menjali smo diskove, čovek kaže, pa jesmo. I kad sam ja pogledao, mi smo pre 17.000 stavili nove diskove, što je malo suludo da se diskovi tako brzo iskrive ili nešto. Ostavljam faktor ugrejanog diska, prolaska kroz baru i slično. Međutim, 17.000 je ipak premalo za disk. Kako god, odneli smo diskove na reklamaciju, s obzirom da je prošlo neko vreme, ne mogu da se setim koliko daju garanciju, da li 6 meseci ili godinu dana. U tom nekom periodu ga nisam previše vozio, pa i nije bila neka jako velika kilometraža nabijena u tom vremenskom rasponu. Kad smo skinuli TRV disk koji su bili novi u pitanju, disk nigde nije bio potrošen apsolutno, samo što sam baš i na oko videlo da je kriv. Zamenio sam to, stavio sam nove AT diskove, mislim da su bili 8.000 po komadu, trenutno kod nas nije bilo da se kupe skuplji diskovi prednji za Passata B6 2.0 TDI 2600. Ajde to nekako. Sledeće šta se desilo, bilo je leto, klima je počela par dana slabije da mi radi i u jednom trenutku je auto počeo da diže temperaturu i klima je prestala potpuno da radi. Sad, kakve to veze ima po meni, laik koji se zanima za kola, ne znam, međutim u servisu se ustanovilo da, pošto ima dva hladnjaka, odnosno dva ventilatora, mali i veliki, mali je prestao da radi, taj smo zamenili, klima je ponovo počela da radi, auto drži temperaturu kako treba, sve okej. Ne mogu da setim koliki je tačan iznos bilo, nije bilo nešto skupo, međutim auto me ostavio na putu. Nisam hteo da ga vozim, čim sam vidio da diže temperaturu, odmah sam stao. Šta se dalje desilo u, da kažemo, 6 meseci? Počeo je da mi gasi turbinu ponovo, pri jačem gasu, pri većem opterećenju. Ustanovili smo da je u pitanju senzor pritiska turba koji sam već jedno menjao pre 4 godine, isto je stavljen nov. I tada i sada, to je sada rešeno, što samo, mislim, 4 godine nije malo i za te 4 godine sam ja s njim prešao nekih 90.000, možda malo jače, što opet ne mogu da kažem za... Nisu to delovi prvo ugradnje i to je sasvim okej. Možda bi to trebalo preventivno menjati na nekim kilometrima, kao što radimo mali i veliki servis, ali u suštini to sve baš odnosi puno para iz novčanika kad bi se sve radilo na gomilu, ali ne pravi problem. Šta mi se nakon toga desilo? Da,
ponovo sam išao na put, ponovo mi je upalio safe mod, upalio onu grešku kao grejač na tabli žuti. Da, šta vam je, ako imate Volkswagen ove generacije, šta vam je prvi indikator da nešto od senzora, od mehaničkih delova ne funkcioniše kako treba, auto odbija da upali tempomat. Znači, ako imate bilo kakav problem sa automobilom, sa instalacijom, sa senzorima, to može biti korisno i ako gledate da kupite neki ovakav automobil. Tempomat neće hteti da se upali ili će se gasiti vrlo brzo nakon što ga aktivirate, jer jednostavno sistem ne dozvoljava da auto radi na tempomatu ako nije sve apsolutno ispravno. Ako vam radi tempomat na automobilu, nemate problem. To je kod Volkswagena ove generacije, znači 2006, 2007, 2008, 2005, 2004, verovatno. I sad, s obzirom da smo već menjali senzor pritiska turbo da je stavljen nov, meni je u tom trenutku auto malo zadimio ispod haube, promenio zvuk, gde sam se ja poplašio, rekao možda je pasovao dihtum, možda je turbina, ne znam, ne razumem se dovoljno. Ostavio sam auto na parkingu, šlepao u servis, tu je prikazao, ako se ne varam, 3 greške, prikazao je jednu diznu, prikazao je EGR i prikazao je turbinu kao greške. I onda smo krenuli redom. Očekivao sam da turbina bude u problemu, ali evo, kod mene je samo 160 i kusur hiljada kilometara, nikada nije rađena, uprkos tome što je auto normalno vožen i održavan, što nije stiskan hladan, ipak za turbinu je to puno kilometara, pogotovo što je automobil čipovan. Ispostavilo se da dizna koju smo već reparirali ponovo je pravila problem, ali ovaj put je, zahvaljujući mom mehaničaru, sređena o trošku ljudi koji su radili diznu i Bogu hvala, evo, sve funkcioniše kako treba. EGR ventil se ispostavilo da je u problemu, njega smo stavili novog, on je bio nekih 24-25 hiljada dinara, tako nešto, nikada to nisam menjao, ne mogu da kažem da se ponavljaju kvarovi sem te jedne dizne koja je nestručno urađena, verovatno. Ponavljamo, u pitanju su Siemensove dizne, za koje su svi pričali da to ne može niko da sredi, a to može da sredi i drugi put su radili kako treba. A što se tiče turbine, najveće moje iznenađenje je bilo to što je turbina skinuta, poslata na pregled i posle, znači, 160.000 i plus kilometara kod mene, ko zna koliko pre mene, pošto je auto iz uvoza, ja ne znam nikakvu njegovu istoriju, očistili smo geometriju turbine, što je i normalno, i to bi trebalo u suštini da sam znao, verovatno bih i to uradio na 3-4 godine, čisto preventivno, ne košta puno, nekih 70 evra, nemate problem sa turbinom. Turbina i dalje izgleda kao nova, apsolutno, što je meni bilo onako fascinantno, tako da eto, nije bilo ono najgore što sam mogao da očekujem. Šta se tu još dešavalo od kvarova? Da, imao sam problema sa nosačem menjača koji je zamenjen, opet to ima veze i sa kilometrima i s godinama. Menjao sam, kad sam kupio auto sam promenio nosač menjača, došlo mu vreme za zamenu, jer ni jedan deo koji kupite novo u prodavnici ne traje uopšte ni približno koliko, recimo, prvo ugradnje ili tako nešto. Tako da ljudi kažu, stavio sam nov deo pa traje kratko. Pa nije baš kratko, kad vi pogledate, tako neki deo traje 70-80 hiljada kilometara. 70-80 hiljada kilometara je jako puno, samo što mi to ne osetimo, mi to sve kad dođe vreme da se nešto pokvari, tada nam baš smeta iz novčanika i samo zamislite koliko ste puta stisnuli gas, kočnicu i kvačili ili otvorili vrata za 60.000 km, ogroman broj puta, ne može se izbrojati. Bilo je nekih par intervencija na trapu, ali što se tiče trapa, pre 100 i nešto hiljada sam radio kompletan trap, imao sam problem s jednim stabilizatorom i 2 selen bloka, eto. A vozim na 17-kama tankih gumova po našim putevima, sve pohvale što se tiče trapa, tu nemam šta da kažem. I šta mi se dalje desilo, imao sam još 2 kvara, sve u 6 meseci. Prvo je bilo da je auto počeo da dimi ispod haube na naftu. Ja sam opet pomislio da je dizno u pitanju, otišli smo u servis,
tandem pumpa, koju nikada nisam dirao, je bila za zamenu. To smo zamenili, od tada nema tih problema. Ne znam kada je ugrađena, vjerojatno nije prva ugradnja, ta što je bila na njemu. Opet i ona izdržala puno kilometara, sada nema tih problema. I zadnje što se dešavalo, sam imao situaciju da je auto počeo da gubi antifriz, nije mi pali lampicu na tabli, što me čudi, vjerojatno nije dovoljno nestalo. Nisam imao dim na uspuku, što bi me asociralo, recimo, da je možda u problemu dihtum glave. Ali čudno je gubio, jedan dan gubi, pa ja sipam, pa 3 dana ne gubi ništa, pa onda krene opet da gubi, to pomalo, pa ga oteram, testiram ga opet, napravim 200-300 km, on stoji kako treba, pa onda sutra da napravim 10 km, pa on skine malo. Neka gumica na crevu je bila u problemu, to je isto rešeno. Šta je poenta priče? Auto ima 19 godina i svaki automobil koji ima toliko godina i kilometara, ko zna koliko, evo trenutno na satu piše 296 i nešto hiljada, nije mala kilometraža, ni to što piše, verovatno, kao što sam rekao već, nije ni prava kilometraža, izvinjam se. Poenta priče je da ja sam sa autom generalno zadovoljan, naravno da mi nije pravo kad me ostavi negde na putu, ali poučen i sopstvenim iskustvima i iskustvima drugih ljudi i 10 godina mlađa kola, znači 2015, 16 i više, isto ostavljaju na putu, isto imaju razne kvarove, čak i možda imaju neke delove koje ovaj automobil ne posjeduje, naravno. Ne može da se meri automobil 2006 i 2016 u istoj klasi. Po pitanju vožnje, po pitanju svega, naravno. Pa sa 2016. godište je sigurno mnogo lepši za vožnju, nema tu šta. Ali s obzirom na to da je on kod mene, evo već sad će punih 6 godina uskoro, ja sam imao neku želju da ga zamenim već par puta. U prošlom klipu sam pričao da sam gledao da to bude A6, od koga sam odustao, jer smatram isto da nemam dovoljno novca da kupim takav mlad automobil. A ovo starije što mogu da kupim je u istom stanju ili u gorem stanju nego moj automobil, jer iz nekog razloga dobar polovan automobil otprilike ne postoji, osim ako baš ubodete nekoga ko je kupio relativno nov ili nov, pa ga vozio neko vreme i održavao. Ovo sve ostalo što možete da kupite su otprilike rupe bez dna postale. Nekada je pre 6, 7, 8, 10 godina po placevima još moglo da se probere nešto da valja od automobila i tada ste u auto, da bi ga sredili, trebali da stavite na cenu velikog servisa možda još 200, 300, 400 evra i da imate auto koji je spreman za put. Danas kako su kola novija i sa skupljim delovima, sa skupljim rukama majstora, vi na cenu automobila treba da spremite 2-3 hiljade evra da bi taj auto bio spreman da se vozi normalno. Tu mislim da pretresete trap, kočnice, normalno veliki mali servis ulje u menjaču, da vidite šta još ne valja. To je prilično skupo postalo kod novih vozila i trenutno neka tržišna vrednost ovog mog automobila je, da kažemo, 3-3,5 hiljade evra. I onda sam par puta razmišljao šta bih mogao da kupim, da dodam i duplo para, opet ću kupiti star auto u kojem ništa ne znam, pa tu onda kreću ponovo problemi. Koji god auto da kupim, moram kupiti nove gume, moram kupiti akumulator, moramo raditi veliki mali servis, kao što sam rekao, pretresen trap, pretresen kočnice, da vidimo da li ima nešto od grešaka. I to je postalo jako neisplativo. Konkretno gledao sam neku Vitaru 2006. godište, 3-4 komada sam pogledao, nijedna mi se nije dopala. Zadnju koju sam gledao, jer imam potrebe za nekim polu džipom zbog terena po kojima idem dosta često i tu mi ni Passat, ni Qashqai ne rade posao, ali s obzirom da ja idem 4-5 puta godišnje, ne više po takvim terenima, više mi se isplati da iznajmim nekog terenca ili da bukvalno prošetam to, pošto ja tu idem tu deonicu do koje ne mogu da prođem kolima da prošetam, to je sad 2 vremena hoda, a ja idem to iz hobija, ne idem poslovno, nikome ne žuri. Pronašao sam neku Suzuki Vitaru, 6000 evra je bila u Pančevu. I auto onako na oko lep, imali su 2 na placu,
za 5000 mi se nije dopalo uopšte, to radi kao FAP kad ga upalite, nije to do dizel motora, dizel svaki čangrć je pogotovo stariji, isto je 19 godina automobil, ali šta se dešava, ja gledam, dobijem 3000 evra za moj auto, ono je u startu 6000, pa dok uradim veliki servis, dok ovo prevedem, registrujem, pošto nema prevoda, pošto je splaca, ja sam tu već na 4000 evra doplate, znači već više nego vrednost ovog automobila. I onda krećemo s igrankom, šta valja, šta ne valja, da li radi ovaj senzor, kakva je turbina, kakav je trap, kakve su kočnice, kakve su gume, u kakvom je stanju sam motor, da li on duva. Tako da mislim da je u današnje vreme postalo jako neisplativo ako imate neki automobil, nebitno koliko godina, ako on vas služi normalno pravi, imaće neke kvarove, ali ja što volim da kažem u zadnje vreme, svi se smeju, bolje da vozim svoju kršinu koju znam kakva je i znam šta je, imam poverenje u nju, naravno desi se kvarovi, ali desi se kvarovi koje mogu da očekujem, nego da kupujem tuđ auto, isto tako mislim nisu ovo krševi daleko od toga, ali kad pogledate neka novija kola i šta ljudi voze, jesu. On i dalje jako lepo funkcioniše, lepo radi, ima mesta, sve funkcioniše. Meni je lepo da ga vozim, iskreno, meni on odgovara. Jako je veliki problem postao kupovina polovnog automobila, pogotovo sa ljudima koji nemaju pouzdane mehaničare, a mnogo ih je. Jednostavno, sami delovi, čak i za Volkswagena, starog, sad već 19 godina, su u zadnje 3-4 godine poskupeli onako prilično. Ne kukam, ne žalim se, imam super mehaničara, sve mi se sređuje bukvalno dan za dan i to je odnos koji se gradi godinama. Ali da li bih se sada upustio u kupovinu 5, 6, 7, 8 godina mlađeg automobila, znajući kako ih prave i koliko je sam kvalitet samih agregata opao, mislim da ne bih. Ja smatram da dati 7, 8, 10, 12, 13 hiljada evra za automobil sa kojim ću isto imati kvarove kao što imam na ovom automobilu, samo mnogo skuplje, nisam baš raspoložen za takvu neku ekskurziju. Naravno, sve pitanje finansijskih mogućnosti, ali opet kažem, ako imam već mogućnosti za nešto dalje, nije auto jedino u životu, makoliko se ovde kod nas kola kupovala i šakom i kapom, pa makar se ne vozila i kući ne bilo mesa da se jede. Dosta ljudi su kojima razgovaram, pa tako ja bez veze kao budala kažem, crklo mi ovo na auto, crklo mi ovo na auto. Oni kažu kao, jao, taj tvoj auto ne valja, to se ne kvari, moj se ne kvari, evo ja 3 godine samo menjam ulje, sipam gorivo. Ljudi, meni jednom palo na pamet, pitam, pa dobro, koliko ste prešli s tim autom? 13.000 za 3 godine. Reku, meni, kad je mesec dobar, kad imam dosta posla, ja 10-12.000 mesečno pređem sa autom. Ne uvek, dešavalo se, ali smatram šta je, to nisu 2 zamene ulja, da bi neko... Ljudi gledaju kao koliko im se auto nije kvario vremenski, pa ako ga držite u garaži, nijedan se neće pokvariti. Mislim i tada se hoće pokvariti, ali vi to nećete vidjeti, jel? Za to ćuškarenje po gradu upali do prodavnice 2 km i do kafića, tu će svaki da radi godinama, ne morate ni gume da menjate. Maltene na felni možete da odete. Čitao sam dosta po forumima, jer me tako zanimalo svašta oko automobila. Neverovatno je kako ljudi misle da imaju neka iskustva i da sve znaju o svemu. Ja prvi kažem da ne znam ništa o tome, da volim da čujem, pročitam nešto pametno, ali pametno za pročitati više o automobilima ne postoji. Volim da slušam ljude koji su recimo kupili neki automobil i vozili ga 4, 5, 6, 10 godina i kaže imao sam to i to s tim automobilom, za tu i tu kilometražu. A ovo što se kod nas vodi, odličan auto, nikad nisam imao problem, kupio sam ga novog 2010. Prešao sam 47.000 za 15 godina, mislim ljudi vama veliko je pitanje da li ima za tu kilometražu i treba bilo kakav automobil. Sad se današnjim cenama goriva, registracije, održavanja, košta to sve.
ili kad kupe neke ozbiljne automobile pa ih voze po gradu ili idu jednom godišnje na more. Nema nekog finansijskog osnova za... Ja da se ne bavim poslom kojim se bavim, vjerojatno bih vozio nekog Puntića ili Grande Punta, možda Fijata 500, 1.2.8 ventila, jer znam da na tom automobilu, što se tiče motora, menjača i svega toga, teško da ima jako skupo kvara. Ne plaća se skupa registracija, nema EGR-a, nema turbine, nema Disney, nema plivajućeg zamajca, sve ima svoje, ne vozite se u onome kao što se vozite u ovome, ali opet, iako kod nas vlada drugačije mišljenje, auto nije najbitnija stavka i nije najbitnije da komšija vidi da ja imam noviji auto ili bolji. Poenta je izabrati auto po svojim potrebama i mogućnostima, a to koliko vidimo ovde kod nas jako teško ide. Mislim, lepo je voleti auto i lepo je kupiti neki auto za sebe, ali i na zapadu to rade ljudi koji imaju baš mogućnosti za takve stvari. Postoji auto za svaki dan, postoji auto koji se vozi vikendom, koji je za uživanje. Retko ko ima prilike da priušti sebi takav automobil da može da vozi svakodnevno nešto u čemu uživa. Imam dosta prijatelji iz inostranstva, iz Švajcarske, Nemačke. Oni imaju neke obične automobile čak po Švajcarskoj, dosta njih je pokupovalo nove Dacia Sandero, odličan autić. Automobil, nije autić, automobil, mislim, sad nekom se ne sviđa izrada, ovi naši kažu, ma da, BMW 2004 ima bolju izradu, ima, pa slažem se, ja i ovaj Passat ima bolju izradu, ali sama cena eksploatacije ovoga i onoga nije ista. Razlog zbog kojega ne prodajem i dalje, zbog kojega neću verovatno prodavati još neki period, možda i duži vremenski period, je upravo što sam dosta stvari na njemu sredio i znam kad je šta sređeno, znam kada šta mogu da očekujem, naravno može da me iznenadi, ali nema mi smisla da na njegovu cenu dajem 6-7 hiljada evra i više i da opet uzimam automobil u kome ništa ne znam, koji u startu moram da ulažem neke pare, jer dok mi živimo u Srbiji, na Balkanu, u 2025. godini, situacija je takva, nafta skače iz dana u dan, apsolutno i benzin zajedno s njom. Mislim, treba biti realan. Ljudi se vole prezaduživati što se tiče kola i onda kad dođe prvi servis ili nešto, onda se plače. Onda jao, skupo je, skupo. Pa nije skupo. Kaže, ja kupio sam auto za 4000 evra, jao, sad treba da uložim 2 u njega, pa cenu održavanja automobila ne možete da gledate po tome koliko ste vi platili automobil star 10, 15, 20 godina. Cena održavanja automobila, generalno delova svakog automobila, zavisi od cene automobila koliko je koštao nov. Ovaj Passat u kome sad sedim je naravno koštao više od Golfa petice u to vreme. I naravno shodno tome da su delovi skuplji, iako dosta delova verovatno dele. Za Phaetona je verovatno duplo skuplje nego za Passata, iako možda neke delove dele. I tu se ljudi onako dosta često zeznu, ali dobro, to je, naravno, svako treba da ispuni sebi šta voli ako može, ali opet poenta priča da automobil ne sme biti centar životnog budžeta i kućnog. Treba biti nešto što će vama da služi, da vama odgovara i treba naći tu neki balans. Konkretno, meni ovaj automobil odgovara, da li je on dobar, da li nije, da li je lep, da li je ovo, ono. Meni radi posao.